Zgodna crvena haljna nije baš prekratka, baš je fina cura, simpatična. Loš šaru! Ovo je jadan. Šta je ovo? Zašto može ovako vode da... Šta ste kreteni, niđe veze, momak je... Pa vidi ga bu. Uredi, obučem, šta? Šta je? Neću ga nijedni. Molim. Pa, baš je normala, mama, obučen, ono, totalno okej. E, cure! Kako se prikladno ovo štale, što se redit jedno, ovo je samo sredit. E, šta ima? Svi mi kontrola s vama ići ili... Vi šta? Pa, da. Pa, ali kako, zašto, kako ste ako obo? Kako možete pa, ići s nama? Pa, mislim, šta mi pali, ne razumijem. Svi smo se sredili. Stvar razumijem. Vi razlike gledate kao da su to loše stvari, a ne dobre. To, iskreno, nije fino tako gledati. Svako ima pravo na vlastite izbore i ne smijemo je osuđivati zbog toga. Gledaj kak sam obučen. Mogla je nešto obučna se. Kad je neko nešto uradio, onda nije ona kriva. Viđe veze, mom, šta se tako ponašati? Cura obukla šta je obukla. Tako neko, baš ovoj sestri, curi, čak i majstvo.